neki novi plan svoj. Svaki dan ja mogu radit stvari prekrasne, a najviše me raduje taj dan kad mogu reć: danas radim zabavu ja za tebe. Kako si danas, Pinky? Super, hvala! Imate li trakice? Kako da ne? Spremaš neku zabavu? Naravno! Nemam puno vremena za skupit stvari sve, da zabava ta dobije sve sjaj. Danas još je jedan dan kad opet ori se kroz grad, jer bit će super zabava zbog Pinkie Pie. Za naše bebe zabavu je ona spremila, njihova imena mi smo odabrali tad. Moj tata nagovorio me za moj rođendan i želje moje sve ona ispunila je. Sve savršeno bilo je zbog Pinkie Pie. Hvala! A valjda? Koje boje trebate? Trebam cijelu paletu! I kistove? Da, molit ću! Izvoli, što trebaš? Najveće platno! Ova zabava će biti najbolja! Ne sumnjam. Svaki dan bi mogli radit novi plan svoj. Svakog dana nešto novo probat možemo, ali najveća je sreća da možemo mi reć: danas tulum radi naša Pinkie Pie. Ne znam kako to uspijeva. Wow, pogledajte je. Joj, kako će to biti super. Pinkie? I nijedan poni nije i ne može ni bit sjajan, divan, kao naša